Imaju zajednički predmet interesovanja. Istim sredstvom se služe u njegovom oblikovanju. Gotovo da je postala konačno propustljiva granica između poezije i proze, a opet, još uvek imamo dovoljno razloga da naglasimo kada u prozaisti prepoznamo pesnika i pesnika u proznom piscu. Aleksej Makušinski je savremeni ruski pisac nastanjen u Nemačkoj, piše poeziju i prozu. Naslov njegove zbirke možda će na trenutak navesti na pogrešan trag, bar one navikle da dnevničke beleške vide u proznom obliku. Ali Minhenski dnevnik je zbirka poezije i upravo one vrste zbirka u kojoj ćemo nepristano prozaistu pronalaziti u pesniku i pesnika u proznom piscu. Neće tako izgubiti ni poezije ni proza, naprotiv. I poetsko i prozno ostvarit će ovde svoj potpuni izraz i možda više od toga, krenuti nekim skrivenim eksperimentalnim stazama. U Minhenskom dnevniku proznim načinom mišljenja rečeno, glavni junak je čovek modernog doba, tačnije urbani čovek. Rečeno u duhu pesničke analize, lirski subjekat je neprestano u pokušaju pronalaženja jedinstva prošlog i sadašnjeg, fizičkog i metafizičkog, i to posmatrajući grad, gradske fasade, staze, okamenjene skulpture. Osnovni utisak je da mnogo sete ima u tome. Ja bih rekao da je to seta za nekim ljubavima i za nekim prizorima u kojima je Makušinski Aleksej živeo kao dete, a to su prizori Sovjetskog saveza, neki njegovi rani doživljaj koji je umeđu vremenu nestao, a nije došla ona stara Rusija da zameni taj Sovjetski savez zbog njegove emigracije, jer on već više od 20 godina živi u Nemačkoj, jednoj drugoj kulturi takođe, evropskoj, ali drugačijoj. I možda bi tu mogli da potražimo razloge ili uzroke te sete. Makušinski je liričar, ali je i filozof. Savremeni urbani čovek, zamišljen nad zagonetkom smrti i nestajanja, naviknut na istoriju, ali i u pokušaju da u neminovnosti neprekidnog stvaranja istorije pronađe tračak nade za sebe. Kao pesnik s pesnikom, kako bi ti, na kom nivou bi ti polemisao sa tim urbanim kod Makušinskog, recimo? U gradu je prisutno mnogo ljudskih života. Grad je kao neko multiplikovano, umnoženo groblje. I zato mi u gradu osjećamo, a prisustvo tih svih, pod znacima navoda, duhova gradskih koji od ljudi dolaze, od njihovih ideja koje su tu taložile vekovima, što je grad stariji, onda je tu više to prisustvo duha veće. Otud tako grad u stvari izaziva u nama neka pomešana osjećanja i veoma složena osjećanja koja rafinirani pesnik od Bodlera do danas može da izrazi. Da li ćemo uskoro da vidimo Aleksej Makušinskog ovde u Beogradu? Pa, Aleksej Makušinski dolazi krajem ovog meseca, meseca marta, i imaće već zakazano, imati knjižno veče u biblioteci grada, u Bečeju, imaće promociju u Novom Sadu i Srpskom knjižnom društvu. Ja želim da upoznam naše pisce i pesnike sa Makušinskim, zato što je on, osim toga što je pesnik, on je prozni pisac, eseista, profesor istorije ruskih književnosti u Nemačkoj i veoma je ugledan u jednom uskom krugu, tako kažem, elitne publike u Moskvi i u Rusiji. On uživa veliki, veliki ugled i ja želim deo te atmosfere i deo tog duha da preko Makušinskog dođe ovde i u Beograd i da na jedan možda različit, drugačiji način komuniciramo sa ruskom savremenom literaturom u odnosu na ovo što je do danas bio slučaj.